Dobro večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o sistemu elektronske uprave, ali u pravosuđu, i moj gost će nam objasniti kako će sada sve to nama da olakša život, dakle, kada je reč o pravosuđu. Moj gost večeras, gospodin Mario Maletić, šef IT sektora u Ministarstvu pravde. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, Tina, i svim vašim gledalcima. Bolje vas našli. Evo, ja bih odmah da krenemo ovako, kažem, genezu od početka. Vi ste čak i pisali na vašem blogu sjajne tekstove. Hvala. Jedan od njih kaže da su sudske prezentacije na internetu prosto bile u lošem, na vrlo nezadovoljavajućem nivou, da tako kažem, iako je većina sudova imala sajtove, ali to svakako nije bilo baš najbolje. Ovako, 8 sudova uopšte nema svoj sajt u ovom trenutku, i ono što je uradilo Ministarstvo pravde za sudove koji nemaju svoj sajt i za sudove koji imaju neke internet prezentacije koje su, kako ste rekli, u jako lošem stanju, jer pre svega nisu prilagođene mobilnim uređajima, nisu u nekoj modernoj tehnologiji, sadržaj na njima nije odgovarajući za građane, nije okrenut građanima, nego je više okrenut sudu, sudskoj upravi. Da, prosto stručno, usko stručno, znači građani ne razumeju, znači, to. Šta je bitno? Bitno je, znači, da sajt bude standardizovan, da bude prilagođen mobilnim uređajima, tabletima, modernoj tehnologiji, i da se na sajtu nalazi sve ono što građanina zanima u tom trenutku, da li je to pisarnica, da li su to usluge suda, da li je to pritužba na rad suda. Nijedan sud, recimo, nije imao podatak kako pisati disciplinskom tužiocu Visokog saveta sudstva za određena nepostupanja u skladu sa zakonom određenog sudije. Mislimo da je to vrlo važno, da građani znaju, da se te stvari objasne. I ono što je uradilo Ministarstvo pravde, kako bi te sve sudske prezentacije standardizovali i unapredili, što je jedan dug posao, jeste da smo izradili jednu platformu koja uz pomoć nekoliko klikova na jedan jednostavan način svakom sudu potpuno besplatno da internet prezentaciju koja izgleda identično u bojama zastave u skladu sa smernicama za izradu sajtova državnih organa koje postoje, gde se tačno zna gde šta stoji, i internet prezentacija koja je prilagođena mobilnim uređajima, koja je prilagođena građaninu i njegovim potrebama. Sud ne plaća nikakve troškove održavanja, izrade tog sajta, njegovog branjenja od određenih napada. Ne treba da zaboravimo da se dešava i to ne sme da se dešava, da osvane neka zastava ili da sajt bude napadnut ili hakovan. Tako da sve o tome se stara ministarstvo, dok sud dobija to, na engleskom se to kaže software as a service, znači bukvalno je ministarstvo pravde provider za sud, dok sud samo popuni svoj sadržaj i ne brine više o bilo kakvom sajtu, a time se i štede se troškovi i novac građana, jer zamislite, ukoliko imate 200 pravosudnih organa, da svaki pravosudni organ pravi svoju internet prezentaciju puta određena suma novca, prosto dolazimo do vrtoglavih iznosa. I da se to izradi i da se to kasnije održava. Ovako, to je napravljeno jednom i mogu da koriste svi. Mi smo to ponudili Kancelariji za elektronsku upravu i informacione tehnologije, da se taj prosto softver koji je državni, izrađen u Ministarstvu pravde, koristi i u drugim državnim organima koji imaju dosta svojih područnih jedinica, da bi se pre svega smanjili troškovi države i unapredila sama usluga države u tom pogledu. A koje sve aplikacije postoje, evo, kada je reč o pravosuđu? Postoji čitav set i niz aplikacija u pravosuđu. Koje su ovako najbitnije za građane? Ovako, u principu građane to uopšte ne treba da zanima. Koja je to aplikacija, da li je to ova aplikacija, ona aplikacija, ono što treba da... Nek zanima gde to mogu da skinu i prosto da li je besplatno. Da zanima građane, jeste da oni dobiju uslugu koja njima treba, u roku koje im treba, i da prosto šta se dešava u pozadini. Da li mi tu imamo 50 aplikacija? Od aplikacije gde sud vodi svoje predmete do aplikacije novo uvedene gde mi po prvi put kao zemlja imamo izveštaje o radu suda dnevno ažurne u broju primljenih predmeta, rešenih predmeta, broja sudija u materiji, koliko je predmeta otišlo na žalbu, koliko je ukinutih predmeta, koliko je starih predmeta. Znači, po prvi put ova zemlja, predsjednik, premijer, predsjednik Vrhovnog kasacionog suda, ministar pravde, ima podatak danas koliko je neki sud primio predmeta, koliko ih je rešio, koliko ima sudija u kojoj materiji, gde je potrebno povećati broj sudija da bi prosto postupci bili efikasniji i bili mnogo brži, gde je tu, gde škripi, na jednom ekranu,
kako je to izgledalo pre samo nekoliko meseci, tako što svaki sud šalje te izveštaje jednom u tri meseca u papiru u svom višem sudu, viši sud šalje apelacionom sudu i svi se ti izveštaji gomila hrpa papira spoji na jedno mesto, dok se to prvo, kakvi su ti podaci, da li su to podaci tačni, da li su validni, da je neko nešto pogrešio, namerno, nenamerno, to se u principu ne zna. A ovde imamo aplikaciju koji svih baza u kojoj sudovi vode svoje predmete, jednom dnevno na kraju radnog dana izlače se podaci automatski u pravosudni data centar, gde se na tim podacima prave raznorazni upiti, koristi se napredna business intelligence rešenje, gde Ministarstvo pravde, Visoki savet sudstva i Vrhovni kasacioni sud i njihovi statističari imaju podatke o ovim brojevima predmeta, izveštaj o radu suda takozvani. Plan nam je da sledeće godine taj alat proširimo sa izveštajem o radu sudije i sudskog odeljenja, znači da se tačno zna koliko je podataka relevantnih i o radu sudije. Kada sudija zakazuje ročište, da li zakazuje ročište u pravilnim terminima, da li sudija odugovlači postupak, da li neke potpuno identične postupke rešava brzo dok druge rešava mnogo sporije, šta se tu događa. Da bi se prosto pre svega na jednom mestu potpuno jasna slika stvorila ko šta radi i kako u pravosuđu, pa da vidimo oni koji su nadležni da prate taj rad po zakonu, da onda mogu da imaju informacije i da mogu da deluju. I nema sad ono, zatvori se negde predmet kod nekoga u fioci, ne znam šta se dešava sa njim, uglavnom on se ne rešava. Da bismo izbjegli sve te situacije da je predmet negde u fioci, da ne bi to stajalo tako i da niko ništa po tome ne preduzima, nego da tačno se zna alarm i da se zna koja je osoba koja dobije alarm. Prvo je to predsjednik suda, pa je to onda Ministarstvo pravde, odeljenje za nadzor, pa je to ovaj disciplinski tužilac Visokog saveta sudstva, pa je to Vrhovni kasacioni sud, pa onda situacija ide redom, pa onda da se objasni, možda postoji razlog zašto predmet postoji u fioci, možda se čeka neko veštačenje, možda se čeka odgovor nekog drugog državnog organa, nije uvek sudija kriv, imamo u našem sistemu mnogo dobrih, vrednih, pametnih, obrazovanih sudija, ali prosto dajte i da se to vidi. Dajte da se vidi ljudi koji imaju najviše potvrđenih presuda, ljudi koji imaju najviše donetih presuda. Ne može sudija da presudi i onda da se čeka po šest meseci, po godinu dana, da sudija izradi presudu, vi čekate kao građanin, a taj sudija prosto ne izrađuje presudu i stvar stoji predmet u fioci, a eto, samo zato što možda vodite neko udruženje sudija ili zbog ne znam čega, takve stvari neće moći da se dešavaju. Odnosno, Ministarstvo pravde je izradilo alat i unaprediće taj alat na taj način da se te stvari vide i da se te stvari prosto rešavaju. I evo, pitali ste me za primjer aplikacije. Ovo je jedna aplikacija. Koje možemo skinuti, da. Aplikacije i gde? Tako je. Ovo je jedan primjer gde vidimo da prosto obećanje ove vlade, da obećanje premijera o elektronskoj upravi, o digitalizaciji zemlje. Nije mrtvo slovo na papiru da se tu zaista radi. Mi smo kao ministarstvo i prepoznati od strane Društva za informatiku Srbije, gde smo dobili plaketu za 8 ukupno projekata, novih aplikacija. To sam htjela da vas pitam o ovoj top emisije. Da, tako da, evo, pomenuću neke. Jedna od aplikacija, to je praktično aplikacija putem koje pristupate putem interneta, putem pretraživača. Mi smo učinili dostupnim sve tokove predmeta u sudovima. Šta to znači? Da građanin može da proveri u kom je statusu predmet, da li je predmet primljen u sud, kod kog je sudije, ko postupa, da li je poslato pismeno, da li je predmet rešen, da li je predmet nerešen. Znači, ta postupanja da građanin može da vidi i to da može da vidi na svom mobilnom uređaju, da može da vidi na tabletu. To me posebno zanima za mobilni, da kažemo konačno kako skinuti te aplikacije, jesu li besplatne? Ništa ne treba da se skida i ništa ne treba da se plaća. Znači, direktno se samo pristupi. Sve usluge koje Ministarstvo pravde pruža građanima, koje pruža advokatima, su apsolutno besplatne. Nalaze se konkretno ovaj na portalu sudova, postoji tok predmeta prekršajnih sudova, osnovnih, viših, privrednih,
apelacionih sudova, upravnog suda i vrhovnog kasacionog suda. 2010. su bili, bio je tog predmeta osnovnih, viših, privrednih. Mi smo tu stavili i sve druge sudove, standardizovali smo izgled te aplikacije i omogućili smo da se tim aplikacijama pristupa preko mobilnih uređaja i da je to maksimalno pojednostavljeno i jednostavno. Takođe, učinili smo dostupnim i aplikaciju Adresar za overu, koji je dostupan na čak, ja mislim da smo prvi državni organ koji je to učinio putem Facebook aplikacije, koja je dostupna na Facebook stranici Ministarstva pravde, kao i na sajtu Ministarstva pravde, gde građanin ukuca svoju opštinu odakle i dobije spisak javnih beležnika, odnosno opština ili sudova tamo gde nisu imenovani javni beležnici, gde može da overi neko pismeno, gde može da overi šta već treba, potpise, gde građanin uopšte ne mora da zna da li u nekoj opštini nije imenovan javni beležnik, pa da treba da ide i dalje u opštinu ili da taj posao radi sud ili ko već radi taj posao, samo ukuca svoju opštinu i dobije najbliže odredište gde treba da ode da overi neki dokument. Znači, bukvalno jednim klikom ovi građani mogu da prate tok svog predmeta, pretpostavljam da ukucaju matični broj ili šta. Za ovo čak ne moraju da ukucaju svoj matični broj, samo opštinu odakle su i dobiju spisak, znači, institucija koje su nadležne za overu za tu opštinu. Ono što je meni interesantno je podatak da 12 sudova čak opšte nadležnosti nemaju svoju prezentaciju, to jest nema, da, prezentaciju na internetu, ja se izvinjavam, 8, da. Među kojima je čak jedan viši sud, ali znate kako, posao suda je da sudi. I sada taj posao u nekim sudovima radi informatičar koji radi i neku gomilu drugih stvari. Posao izrade sajta je jedan ozbiljan, zahtevan posao ukoliko želite, kao i svaki posao, da ga uradite kvalitetno. I prosto neko time mora da se bavi. Sudije treba da se bave suđenjima. Predsjednik suda da organizuje sud. Da biste vi napravili kvalitetan, dobar sajt koji nije preskup, potrebni su ljudi koji imaju iskustvo u tome. Prosto takvih ljudi po osnovi nema u sudu. Takvi ljudi su na tržištu, bave se time komercionalno i vi sada za praktično 200 organa rešite jedan put problem tako što ponudite ovaj softver kao uslugu i rešite sud velikih problema i velikih troškova, a to je samo jedan deo priče. Tu je i dosta drugih stvari i unapređenja o kojima ste verovatno čitali, koje tek planiramo, ne planiramo, koje ćemo tek da pustimo. Reč je o najnaprednijim tehnologijama gde će Srbija biti prva zemlja u regionu koja će te stvari implementirati, koje smo mi videli na primjeru Singapura, koja je najnaprednija zemlja što se tiče elektronske uprave, elektronskog pravosuđa. Reč je pre svega, ne samo, znači pričali smo o ovom toku predmeta, da građanin može da proveri u kom statusu je predmet. Ne samo to, nego da građanin može putem kvalifikovanog digitalnog potpisa da se uloguje u aplikaciju i da podnese tužbu sudu. Prvo će to biti upravni sud kao pilot sud gde ćemo taj ceo sistem probati, da podnese tužbu sudu, da podnese sve priloge koje idu uz tu tužbu, da ih elektronski potpiše, da ta elektronska tužba stigne, elektronski dokument, stigne direktno u softver suda gde sud vodi svoje predmete, gde radnici u pisarnici neće morati to da prekucavaju sa papira, nego sve te podatke već imaju, gde se štedi novac i vreme i postupak traje mnogo brže, gde će građanin moći da vidi sve one podatke, pismena i obraćanja druge strane u postupku. Znači, ne samo tog predmeta, nego da vidi da praktično ceo upravni spor elektronski vodi. Znači, da može da bude bilo gde, da uopšte ne mora da bude u Srbiji, samo da ima internet i da ima kvalifikovani digitalni potpis, izdat od strane kvalifikovanih sertifikacijenih tela u Republici Srbiji. To je i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ukoliko imate ličnu kartu sa čipom, odete u stanicu MUP-a i oni vam aktiviraju, potpišete ugovor, skinete sa njihovog sajta, potpuno besplatno. Imate i sertifikacijeno telo pošte, privredne komore, ima ih više, bilo koji od tih sertifikata je validan, gde možete da dobijete notifikaciju i putem maila i putem SMS-a ukoliko je zakazano ročište, da vidite kalendar svih događaja, da
potpuno ceo postupak elektronski vodite, a da je sve, da. Vaše samo da dođete na ročište u sud. Sad se prosto meni nameće prirodno pitanje zašto ranije nije postojala ta potreba da recimo ovaj, neki ministri bivši ne reše to pitanje sajtova da malo to unaprede, da je efikasnije odrede. Mislim, bilo je novca za to svakako. Pa, to morate njih da pitate, ali mislim da krucijalna stvar je da nije postojao domaćinski odnos i prema državi i da se nije razmišljalo šta je to što je građanima važno, šta je to što je advokatima važno, šta je to što je sudijama važno, na koji način unaprediti ceo sistem. Pravosuđe je jedan veliki, ogroman, razvođen sistem i praktično mislim da su stvari rađene i stihijski. Neke stvari su i dobro uređene, neke stvari su i urađene katastrofalno. Mi i dan danas, posle dosta vremena, plaćamo cenu toga što je prethodna garnitura pre 2012. izabrala i neke neodgovarajuće tehnologije, preskupe za Republiku Srbiju i neodgovarajuće distribuirane softverske sisteme, ali ja neću da pričam o tome. I mislim da građane to ne treba ni da zanima. Mi smo tu da rešimo te probleme, mi smo tu da ovaj sistem unapredimo, tako da pravosuđe... Prosto samo treba napraviti razliku negde, zašto da ne, jer ovo je stvarno revolucionarna stvar. Sad. Ovo je za pravosuđe potpuna digitalna revolucija. Nismo pričali ni o najvažnijoj stvari, gde mi praktično pravosuđe povezujemo sa drugim državnim sistemima, putem, da vas ne zamaram tehničkim izrazima, to niko ne zanima, ali da sud, uprostimo da građanima bude jasno sve. Da sud, da tužilaštvo, da javni beležnik, da javni izvršitelj, sve ono što po zakonu imaju pravo da pribave od podataka od strane drugih državnih organa, da pribave elektronski. Šta to znači? Da sud ne mora da čeka nekoliko meseci da pribavi prebivalište od Ministarstva unutrašnjih poslova. Da ne mora čekati nekoliko meseci da pribavi podatak da li se to lice koje ja tražim da mu uručim tužbu da bi sudski postupak krenuo, nalazi već na izdržavanju kazne zatvora u nekom zavodu. To su stvari krucijalne koje možda izgledaju ovako potpuno trivialno i smešno, ali znate, ukoliko vi morate da prvo napišete, da ga oštampate, da ga potpišete, da ga pečatirate, da ga pošaljete poštu. To stigne u drugi državni organ. Dok neko to primi, dok otvori, dok pogleda, dok vrati taj dopis i da sudu informaciju, prođe i nekoliko meseci. Nekad prođe i 6 meseci. A postupak za to vreme stoji. Znači, tu je bitna ta međusektorska saradnja, tako da su svi prosto tu povezani. Vrlo je bitna ta saradnja i mi imamo odličnu saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa Centralnim registrom za obavezno socijalno osiguranje, sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, sa kojima ćemo koliko već ovih dana potpisati protokol gde će sudovima i drugim pravosudnim organima biti učinjeni elektronski matična knjiga rođenih, umrlih i venčanih, deo Centralnog registra za obavezno socijalno osiguranje. U ovom trenutku svi pravosudni organi mogu da dobiju podatak da li je lice zaposleno, da li radi ili ne radi, kod kog poslodavca, na kojoj adresi. To su vrlo važni podaci, jer nekada možete da uručite i tužbu na poslu. Nekada vam je važan podatak da li lice već negde radi, da biste znali da li ima nekih primanja ili nema primanja. To je bitno i kod izvršenja, i kod alimentacije, i kod milion drugih slučaja. Mi ovde govorimo, evo sad, to jeste negdje tema, sporazum o razmeni podataka sa Centralnim registrom, tako obaveznog socijalnog osiguranja, i on bi trebalo tako da onemogući izbjegavanje plaćanja obaveza, kao što ste rekli, alimentacije, i samo da kažemo nešto malo, eto, detaljnije o tome kako to u praksi izgleda, kada neko izbjegava, ne znam, da plati alimentaciju. Pa, evo ovako, kako je to izgledalo do sada, ukoliko imamo jednu tuženu stranu koja praktično osporava, kaže da nema primanja, šta radi sud? Sud šalje pismeni dopis, šlao je Centralnom registru za obavezno socijalno osiguranje, da se... Kad kaže da ne može, a zapravo može. A govorit ćemo o tome kad neko ne može, pa stvarno ne može, kako to onda izgleda. Da. O čemu se tu radi?
taj dopis, dok taj dopis dođe u centar, dok se vrati, dok sud zaista vidi o čemu se tu radi, to lice ima i određeno vreme da tim stvarima manipuliše. Kako je sada? Po JMBG-u postupajući sudija, odnosno ovlašćeno lice u sudu, može da zna da li ste vi zaposleni, kod kog poslodavca, od kada, do kada, gde je adresa tog poslodavca, i vi ne možete da u tom smislu izbegnete vaše zakonske obaveze. Ukoliko neko nije zaposlen, ukoliko nema stalna mesečna primanja, sud će odrediti visinu alimentacije u fiksnom mesečnom iznosu po važećim zakonima i porodičnom zakonu i drugim zakonima. Dete ima pravo na mesečno izdržavanje i minimum na onaj kvalitet života koji uživa i roditelj koji treba da plaća izdržavanje. Pa ukoliko vi imate, evo pre neki dan smo pričali i sa katastrom, ukoliko vi imate imovine, prosto plaćate alimentaciju od te neke imovine. Ne možete da imate ne znam koliku imovinu, a nemate nikakvih prihoda, a da se na to izlačite, ja nemam mesečnih prihoda, ali eto, imam imovinu, znači prosto iznajmite stan, plaćajte od toga alimentaciju. Kako god, dete ima pravo da prosto ima pristojan život i da ti troškovi budu podmireni. 2500, tako, krivičnih prijava je bilo za neplaćanje alimentacije, a 170, ako se ne varam, je prosto ljudi u zatvoru zbog neplaćanja. Tako je, jer je neplaćanje alimentacije krivično delo i za koje, znači, neplaćanje utvrđene alimentacije od strane suda je krivično delo za koje se ide u, prosto, postoji postupak, gde prvo taj postupak je krivična prijava, verovatno podnosi druga strana javnom tužilaštvu, pa javno tužilaštvo pozove, ispita da li ima elemenata bića krivičnog dela, ostavi neki rok da se taj iznos plati, ukoliko se ne plati, postupak teče dalje, i evo vidimo da to nije mrtvo slovo na papiru, nego da zaista određena lica su i nema ono zastarevanje, svi se obično koji krše zakon nadaju tom nekom o čemu se radi? Mi sve ove sisteme i radimo da bi sudski postupak tekao mnogo brže i da ne bi dolazilo uopšte u pitanja zastara. Znači, zastara dolazi zbog ovakvih stvari. Da li je to da sud, tako je, da li to što sud čeka odgovor nekog drugog državnog organa, da li, pa taj odgovor ne dobija, da li se tačno ne zna ko, da li neko postupa, sudija ili radnik u sudu, u određenim zakonskim rokovima ili ne, što će rešiti ovo centralno statističko izveštavanje, ali sve to zajedno, to treba gledati kao jedan sveobuhvatan IKT sistem, doprinosi samo tome da se poštuje zakon i da se zakon sprovodi. Ništa tu novo od zakonskih rešenja nema. Mi imamo nekad fenomenalne zakone, ali se zakoni, svi znamo, govorimo da se zakoni slabo poštuju, da se ne poštuju, da se ne izvršavaju. E, ovo doprinosi tome da se zakoni izvršavaju, da se izvršavaju mnogo efikasnije, da se zna ko izvršava zakon, ko ne izvršava zakon, da se to vidi crno na belo na jednom mestu. I građani dok ne plate svoje kazne, dakle, ne mogu podići ni jedan drugi dokument, je li tako? To je pravilo i dalje. Ovako, ako pričamo o prekršajima, taj član zakona o prekršajima je osporen na Ustavnom sudu, tako da vidjet ćemo kako će dalje da teče to pravilo koje je nekada bilo, ali ako mene pitate lično, ja jesam za to da ukoliko niste platili kaznu za saobraćajni prekršaj, da ne možete da produžite vozačku dozvolu ili da registrujete auto. Mislim da te prekršaje tako treba vezati za konkretne usluge koje država pruža. E sad, ukoliko niste platili nešto drugo, zašto, a i ne vozite, zašto da vam bude osporeno to pravo, nema nekog puno smisla, ali da, vidjet ćemo kako će te stvari da se zaista reši. Meni je ovako bio frapantan podatak da je 2016. dakle, da 20 miliona evra čak kazni čekaju na naplatu. Tako je. Dosta tih kazni je u prekršajnim sudovima, i kada smo uveli taj sistem da registar neplaćenih kazni
bude povezan sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i da oni ljudi koji nisu plaćali kazne za saobraćaj ili za bilo koje druge kazne ne mogu da registruju auto, da produže vozačku dozvolu, taj procenat naplate je drastično povećan i taj novac ide u budžet, taj novac ide za nove škole, taj novac ide za bolnice, za vrtiće, za plate, taj novac prosto znači i manje zaduživanje zemlje i manji dug, tako da ide u jednu zajedničku kasu i svima nam je u interesu da se taj novac naplati. Neće nestati naplati. Kao što je ovaj prethodnih godina stalno nestao, pa, pre nekih 10 godina nestaje. Uručenje sudskih poziva je takođe olakšano zahvaljujući sistemu elektronske uprave u pravosuđu. Da, tako je. Zato što u ovom trenutku ćemo tačno znati, sklopili smo jedan sporazum Visoki savet sudstva sa poštom, da se tačno zna kada se šalje poštanska pošiljka, poziv, da se tačno zna na koju adresu se šalje. Slato je dosta, ima dosta duplih ulica, nije sređen adresni registar. Katastar na tome radi da se uvede prosto jedinstveni državni adresni registar koji će biti potpun, ali do tada koristi se ovaj adresni registar pošte i pošiljke se isto elektronski prate, da li je pošiljka uručena, da li nije uručena, dokle se sa tim stiglo, tako da je i ta sama dostava papirnih poziva unapređena, ali mi ćemo putem ove aplikacije koja se zove e-sud, gde elektronski možete da podnosite pismeno, vi elektronski primate pozive od suda i od druge strane, tako da u tom domenu taj papirni poziv, ajde da ga kažem tako klasični, je potpuno nepotreban. Mi ćemo tu aplikaciju koja će krenuti prvo za upravni sud negdje u januaru sledeće godine, proširiti i za privredne sudove, ukoliko taj prosto pilot bude potpuno uspešan. Za privredne sudove to će značiti, na celu zemlju će to značiti mnogo bolje pozicioniranje na Doing Business listi Svetske banke, mnogo bolju poslovnu klimu. Jer to sam htjela da vas pitam, koji su to projekti i kolika je vrednost kad je reč o privrednim sudovima. Inače, vi imate veliku podršku i vlade Republike Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića. Tako je, tako je. Da nije velike podrške i premijera i predsjednika, od svega ovoga ne bi bilo ništa. Najveće ulaganje Republike Srbije u privredne sudove se dogodilo u mandatu ove nove vlade, tako da kažem vam, vi nekada čak se ne radi ni o velikim budžetima, ni o velikim iznosima. Nekad je samo pitanje dobre volje i rada i truda da se neke stvari spoje, koje život znače, a ne koštaju uopšte puno, verujte. Nekada te stvari ne koštaju puno. Nekada koštaju, nekada je potrebno i planirati, i nekada projekti u državnoj upravi traju, i ovaj projekat elektronskog povezivanja i e-suda i centralne statistike, to su projekti koji su započeti 2015. godine. Za vreme nekog drugog premijera, za vreme nekog drugog ministra pravde, ali ono što je važno jeste ta politička stabilnost, jeste taj kontinuitet, jeste to da projekti koji su započeti 2015. su sada uspešno okončani, te mi sada imamo sve ove uspehe i benefite zahvaljujući tome. Ne prekidaju se stalno svake godine projekti, barem ne u pravosuđu, i onda da se kreće stalno i stalno, iznova iz početka. Tako da to je dobro zaista za državu, a i za građane, da postoji kontinuitet u projektima i da se ta dobra osnova dalje nadgrađuje i dalje unapređuje. Evo, ministarka Kuburović je najavila potpisivanje sporazuma sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, tako kako bi se pravosudni informacioni sistem povezao sa elektronskim matičnim knjigama, i to je ono što se čeka ovako. Tako je, pa evo je ekskluzivna informacija, u trenutku kad se ova emisija bude emitovala, to će se već desiti. 30. novembra ministar Ružić i ministar Kuburović potpisat će protokol o elektronskoj razmeni podataka između dva sistema, znači druge kopije matičnih knjiga, matične knjige rođenih, umrlih i venčanih, i pravosudnog informacionog sistema, gde će javnim beležnicima, javnim izvršiteljima, svima onima koji po zakonu imaju pravo da traže
izvod iz matične knjige rođenih, umrlih i venčanih, a dosta recimo sada nasleđivanje se prebacuje na javne beležnike. I da ne bi građanin bio kurir između države, da ne bi šetao, da ne bi vadio izvod iz matične knjige rođenih, kada država već zna taj podatak, javni beležnik će moći putem JMBG-a njegovog da proveri sve one podatke o ostaviocu, o njegovim naslednicima, znači neće morati da traži izvod iz matične knjige rođenih, umrlih ili venčanih. To je onako bilo agonija koliko se ja sećam. Jeste, to je stalno. Ranije i to se čekalo svaki put, danima, ne stariji od 6 meseci. Da, da, e, pa, to je jako isto bitno, dakle nema više to. Ne ste rođeni, ako ste rođeni negde drugde, onda morate idete tamo. Tako da sve da. To sada će biti prevaziđeno. I ne samo to, sudovi nekad utvrđuju činjenice koje se upisuju u matične knjige. Znači, činjenica razvoda braka. Činjenica proglašenje nestalog lica za umrlo, činjenica, razne činjenice se upisuju u matičnu knjigu, da sve te podaci i sa druge strane elektronski dođu u matične knjige i da se ti podaci vode elektronski, da dva sistema budu umrežena i da podaci budu ažurni i da budemo umreženi, da budemo moderna evropska zemlja gde stvari funkcionišu tako, na klik, da građanin uopšte ne zna kako i zašto stvari funkcionišu, ali stvari jednostavno eto, tako funkcionišu jer imate dobre propise, imate dobro sprovođenje, imate dobar sistem, imate znači sistem gde se tačno zna i ova centralna statistika koliko šta, ko radi, u kojim rokovima je dužan da radi, ko to prati, da se postoje alarmi, da postoji elektronski sistem razmene podataka, da ne putuju papiri, da se ne čekaju, da ne stoji predmet u fioci, nego da je u informacionom sistemu. Za sve te stvari potrebno je vreme. I mi smo sada došli na jedan nivo razvoja i e-pravosuđa i e-uprave, koji daleko od toga da je zadovoljavajući, ali predstavlja zaista jedan dobar osnov i mislim da zaista u ovom trenutku ima dosta volje i dosta materijala i energije od strane ove nove vlade da se te stvari konačno reši. Od početka ulaže u digitalizaciju i prosto se zalaže za to. Tako je, čujemo da se radi aktivno na registru građana, na registru geoprostornih podataka. To su osnovni temelji elektronske uprave u jednoj zemlji. Znači, dok ne rešite te stvari, vi teško možete da idete dalje. Tako da sada vidimo da su dosta je dobrih stvari, kao što je i e-ZUP. E-ZUP je nešto što mi sada radimo u pravosuđu. Znači, E-ZUP je znači elektronska razmena podataka u upravnim stvarima, a ove stvari koje mi radimo su pravosudne stvari u građanskoj, krivičnoj, vanparničnoj materiji. Tako da ta dva sistema sada umrežavamo i činimo državu još efikasnijom, još boljom, još jeftinijom. Evo, zaboravili smo da pomenemo da je skraćeni sudski postupak za obavezno socijalno osiguranje. Mi smo se samo dotakli te teme, ali nismo samo i tu detaljno rekli kako će to da izgleda. Tako je, tako što rekoh vam da prosto neće se čekati nekoliko desetina hiljada dopisa je svaki mjesec odlazilo u centralni registar za obavezno socijalno osiguranje. Pa samo izračunajte koliko košta taj jedan papir, koliko košta jedna poštarina, koliko košta vreme da neko otvori 10.000 tih dopisa, a te stvari sada idu na jedan klik. Za jedan dopis je trebalo nekada i 6 meseci i 3 meseca i za to vreme postupak stoji, čeka se prosto službena informacija, sudija čeka podatak da bi mogao da nastavi dalje sa postupkom, sada tu informaciju dobija na klik. To znači automatski da postupak kraće traje. Da je sve ovo što ste rekli dobro i ispravno što radite, dokaz je i nagrada Društva za informatiku Srbije koje je Ministarstvo ove pravde dobilo i reč je, jel tako, ukupno 8 projekata. Tako je, ukupno 8 projekata, neko smo već pomenuli. Znači, reč je o pravosudnom informacionom sistemu koji je pandan e-ZUP-u. Reč je o pravosudnoj magistrali podataka koja omogućava tu elektronsku razmenu u pravosuđu i sa drugim državnim organima. Reč je ovoj aplikaciji e-sud koja omogućava elektronski vođenje prvo upravnog spora, pa onda kasnije i svih drugih
ovom toku predmeta na mobilnom uređaju, toka sudskih predmeta osnovnih, viših, prekršajnih sudova, svih drugih, o ovom adresnom registru. Neke stvari još nismo, centralno statističko izveštavanje po prvi put na jednom mestu dostupni svi izveštaji o radu sudova opšte nadležnosti. Neke stvari nismo pomenuli, kao što je ova domenska infrastruktura u pravosuđu, gde se tačno zna u višim i privrednim i prekršajnim sudovima koliko tačno imamo računara, koji su ti računari, kog su kvaliteta, koje su godine proizvodnje, koliko su dovoljno jaki, koji su softveri instalirani na njima, koji su korisnici koji koriste te računare, da bismo mogli da planiramo dalju nabavku, da bismo mogli da unapređujemo ceo sistem i zbog bezbednosti samog sistema. To je vrlo važno, građani to ne vide, ali to je onako jedan temelj i osnov za ceo sistem. Ova nagrada je sjajna i svakako dosta znači, ali i obaveze. Tako je. Lepo je kada neko treći, neko potpuno nezavisan, da prosto vidi da se tu nešto radi i kada priznanje zaista dođe od, eto, Društva za informatiku Srbije, koje je, eto, prepoznalo da Ministarstvo pravde je zaista dosta uradilo u prethodnom periodu. Još jedan projekat koji nisam spomenuo jeste centralno izdavanje krivičnih uverenja. To je ono uverenje koje vam treba kada treba da se zaposlite, pa uverenje da niste osuđivani vadite u MUP-u, a uverenje da se ne vodi krivični postupak i da se ne vodi istraga vadite u sudu. Mi smo spojili, kako je izgledalo to ranije. Svaki sud je izdavao podatke na osnovu svoje lokalne baze i svojih lokalnih predmeta, te moglo hipotetički da se desi da neko lice ima prebivalište u Novom Sadu, a da u Beogradu se protiv njega vodi krivični postupak. Sud u Novom Sadu to ne zna i pred sudom u Novom Sadu on će dobiti to uverenje, naravno za podatke koje ima sud u Novom Sadu, ali mi smo sve te podatke centralizovali i umrežali na jedno mesto, tako da sudovi sada kada izdaju ta uverenja, to je već godinu dana je taj prosto projekat živi i sprovodi se radi se. Ima podatke svih drugih osnovnih i viših sudova, ali ima i podatke javnih tužilaštava o istragama. Tako da sama zemlja je mnogo sigurnija i bezbednija kada prosto znamo da više sa tim nema šale. Znači, kada odete u jedan sud, on će tačno znati da li se u nekom drugom sudu protiv vas vodi neki drugi postupak, da li se u nekom tužilaštvu vodi istraga. Ono što nam je tu sledeći korak jeste da omogućimo da građanin može tu uverenje dobije elektronski, da drugim državnim organima omogućimo taj podatak elektronski, da građanin uopšte ne mora da ide u sud i da te podatke pribavlja, to uverenje, taj papir. Zašto, ako država već ima te podatke o njemu? Tu moramo da rešimo pitanja i zaštite podataka o ličnosti i ko ima pravo to da vidi, i to su stvari koje moramo da rešimo. To nisu IT stvari, ali svakako te stvari ćemo rešavati. Da li mi imamo dovoljno obučenog kadra kada reč o radu na svim ovim aplikacijama i prezentacijama? Vi kao šef IT sektora to najbolje znate. Pa ovako, kako da vam kažem, IT se vrlo brzo razvija, softveri se vrlo brzo razvijaju. Mi gledamo da obuka bude kontinuirana, da je omogućimo za što veći broj korisnika u pravosuđu. Ukupno imamo oko 15.000 korisnika. Možete zamisliti to kao jedan onako veći univerzitet mi smo mogli da budemo, gde neki ljudi moraju da znaju sudije pre svega o pravu i sudskoj praksi, gde pomoćno osoblje mora da zna neke druge stvari i neke softvere. Tako da borimo se sa tim, ne mogu da kažem da je situacija idealna i da je na dobrom zadovoljavajućem nivou, ali kada uvedete novi sistem, prosto ima i uvek ima i otpora i ljudi su navikli da rade na jedan način, a sada vi im prosto menjate i vidi se ko koliko radi i kako i šta, i postoje ozbiljni otpori sa te strane, ali tu smo zato mi da te stvari rešavamo i da ljudi nauče da rade u novim sistemima. Kontinuirano svake godine sprovodimo obuke i mislimo da na tome moramo još više da radimo. Evo, za kraj imam samo još jedno pitanje. Šta će to da radi vaš sektor u 2018. godini? Šta će biti prioritet? Prioritet? Imamo nekoliko prioritetnih ciljeva vlade.
Znači, jedan od prioritetnih ciljeva je unapređenje rada privrednih sudova, gde kompletno menjamo njihovu IKT infrastrukturu, njihovu aplikaciju za vođenje predmeta, gde ćemo da omogućimo ovo elektronsko podnošenje pismena, što će značajno doprinuti boljoj poslovnoj klimi u Republici Srbiji. Onda ovo centralno statističko izveštavanje, koje će tačno pokazati gde su ključni problemi u pravosuđu i koje su sudije koje najbolje rade svoj posao, koji su neki drugi koji to malo lošije rade, i da se te stvari prosto vide na jednom mestu, da se potpuno sagledaju. Mi izveštavamo Vladu Republike Srbije i Ministarstvo pravde je sve svoje rokove do sada ispunilo, i to pre roka. To je ovo elektronsko povezivanje, gde planiramo da se povežemo i sa Narodnom bankom Srbije za podatke o brojima računa i sa još podataka o Ministarstvu unutrašnjih poslova, da to ne bude samo prebivalište, nego podatke o motornim vozilima, podatke o vlasnicima naoružanja, o drugim stvarima, o podacima o osuđivanosti, koje je i dan danas u MUP-u. Da se povežemo sa drugim državnim organima, da li je to koji vode određene druge državne registre koje mogu biti od interesa za celo pravosuđe. Tako da aktivno radimo na tim projektima i ja verujem da eto za godinu dana možemo da se vidimo opet pa da pričamo, naravno, o tim stvarima, da, kako su urađene i kako su gotove. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Ja vam želim puno uspeha i još ovakvih priznanja. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa nama i večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.